Veljko Petrović, Čubura, Kalemegda. Čini se da je neko iz daleka vikao i mahao razapetim kišobranom, jer tramvaj tek što je pošao s početne čuburske stanice, opet zazvonca, škljocnu i stade. Kroz vlažno i klizavim kapljama šara na okna, na kojima su se rasprkavali zraci sijelica i osvetljenih izgloga u hladni jesenji vatromet, nazirala se jedna dama kako se bori s kišobranom i odelom oko blatnih i visokih stepenica. Ona je jetko prebacivala. Zar ne vidite i ne čujete da dolazim? Kakvo je to maltretiranje? Pomozite mi bar da uđem. Otmena spoljašnost gospođe učinila je utisak i na putnike i na konduktera. Inače, nabusiti vozovođa zadovoljio se samo nerazumljivim gunđanjem, a nekoliko ruku pružiše se u isti mah da je dignu u kola. Ona, zadihana, klimnu samo glavom, progura se i sede na prvo i jedino prazno mesto. Prikupljajući odelo i ispravljajući vlažni kišobran podalje od sebe, ona pogleda letimično svoje neposredne saputnike, pa odjednom se namršti i nekoliko puta naglo, osvrte se na vrata, zatim se obrati devojci zamurenu i staru žutu lisicu. Gospođice, molim vas, zatvorite vrata, užasna je promaja. Devojka nevoljno posluša i vrati se bez reči na svoje mesto ispred otmene dame. Dok se gospođa smeštala i popuštala jaku od nakostrešenog skunksa, iz njenog odela, iz kaputa od metalno blistavog persijskog krzna, dizao se onaj naročito fini vonj, složen od raznih starih mirisa koje je probudila vlaga. Neki, zagolicani, osvrtali su se da je vide, a ona je sretala sve poglede bez oholosti i bez naročitog zanimanja i radoznalosti. Devojka koja je sedela pred njom posmatrala ju je ispod trepavice i odmerila ju je za čas do pojedinosti. Njeno žensko oko primetilo je odmah da ima pred sobom pravu gospođu, na kojoj je sve fino, skupoceno, jeht, od grifa na kišobranu do tananog vezenog rupčića. Kako tek mora da joj je rublje? Koliko je može biti godina? Verovatno više no što odaje njena negovana i zadovoljna spoljašnost. Po tome što toku od crnoga perija nije natukla kao što se to sada čini, po nešto široj suknji i po suviše tesnim rukavicama i po načinu vidljivoga puderisanja, vidi se da je žena iz prošloga veka. Svaka dama u godinama zadrži nešto u odelu i ponašanju od one mode za čije vlade ona beše na vrhuncu svoje lepote i uspeha. Devojka neprimetno gurnu laktom stariju ženu pored sebe, valjda svoju majku, a kad joj se ova rasejano okrete, ona joj jednim migom oči obrati pažnju na elegantnu saputnicu. I dok je ova plaćala kartu i opominjala konduktera da zatvori vrata za sobom, devojka šapnu. Poznaješ? Stara žena u neprikladnom izveštavom kaputu, bez sumnje ćerinom od pre deseta godina, spletenim šalom od bunice oko vrata i nemarno na glavu navučenim šeširom od bog zna kakvog posuknulog komada crne kadife, zažmiri i zatrepta prema nepoznatoj dami svojim crvenim kapcima bez trepavica i zavrte glavu. Gospođa sa skunksom nagonski oseti da je na nju obraćena pažnja, te, ututavavši novac, kartu i maramicu u svoj retikil sa zatvaračem od kornjače, pogleda slobodno u svoje susetke. Prvo u mlađu, pa u stariju. Gledajući u potonju koja se vratila u pređašnji položaj i gubila se za svojim mislima kroz okno u kišnoj večeri, njoj se počeše širiti zenice i poigravati usne i nos od iznenadnog zanimanja. Izvinite, gospođo, progovori dama svojim odlučnim glasom. Da vi niste Mileva Jovanović, odnosno Radulović. Stara se žena trže, otvori nabrane usne i tarući zgužvanom džepnom maramicom dugi i upijeni kao smrznuti nos i bradu, gledaše u nedoumici na lepu damu. Ja sam to. Imate pravo. I ja vas.
Zar me ne poznaješ, Mileva? Osmehnu se dama bez snishodljivosti. Ja sam Katarina Pavlovićeva, žena Steve Majstorovića, bivšeg trgovca. Zar me ne poznaješ? O, kako da se ne sećam. Oprosti, ali već sam skoro izgubila i vid, pa... Ne tumačeći odmah zašto to njenim ogrubelim licem prelise onaj fini, ljubazni osmeh gospođa od pre 30 godina. A gospođica ti je ćerka, nastavi gospođa Katarina zadovoljnije. Milo mi je, Olga se zove, najmlađa, jeli, parnjakinja moje dame, milo mi je. O, Bože moj, otkad se ono ne vide smo? Ti se udala, jeli, odmah posle klostera, pa iz garnizona u garnizon. Šta ćeš, život, porodica, svaki na svoju stranu. Ja sam još u početku doznavala s vremena na vreme o svima drugaricama, gde su i šta su i kako je koja prošla, ali posle ti si davno izgubila muža, jeli? Čini mi se da sam negde čula ili čitala da ti je i sin bio oficir i... Sinovi, moja draga, prekide ona druga prigušena. Dva sokola, obojica mi pogiboše. Iza Pavla mi je ostalo dvoje unučića. Jer i snaha mi umre za vreme okupacije. A moj dobri Ratko, umro mi je u Nišu od kolere, 13. Ostala sam tako s ovim jednim detetom i s ovo dvoje mališana. Da nju nemam, ne znam kako bih tu decu prihvatila. Ovako, tu smo se skupili svi na Dušanovcu, pa šta da i govorim, možeš misliti kako mi je. Samo da mi je ona zdrava. Ali slaba mi je nešto. Sad je baš vodim do jedne Ruskinje, doktorke. Naš naporan joj je rad u zaštiti dece. E, pa ne smete se zapustiti, gospodjice. Tražite odsustvo, pa se odmorite negde na moru. Devojka Senu ispod oka još dublje utonu u svoju lisicu. Lako je to reći. Nemojte tako. Vi ste sva današnja mlađarija užasno lakomisleni. Zdravlje je najpreče. Devojka se jedva uzdrža da se grubo ne obrecne, te ogorčeno okrte glavu u stranu i zagleda se tobože u pobočne prozore. Muka je to, Katarina draga. E, muka. Svako ima svoju muku. Eto, ja prosto ne znam sada kuda da se okrenem. Imam prosto da izludim. Moj Miodrag je premešten pre 2 meseca iz Sarajeva ovamo u generalštab. Jest, kakvi su to zakoni u ovoj zemlji. Ali se u našu kuću uselio za vreme Austrijanaca nekakav profesor s našim pristankom, istina, da nam se ne bi rekviviralo. I sad, molim te, neće napolje. Da mu mi nađemo drugi stan, a moje dete da se potuca kojegde. Ne možemo se valjda svi strpati u one 3 sobe, pa da jedno drugom na glavi ide. Užasno. Sve su mi stvari, diva namešta iz Italije, na tavanu i po podrumu. Ako ovo potraje, sve će izjesti miševi i prašina. On se zbio, siroto moje dete, tamo negde iza Božjih leđa, u nekakvu Mutapovu ulicu. Nova je kuća, duše valja, ali to blato, gospode Bože. Ne možeš prići čestito, a danas kola držati. Nema se računa, draga moja. Nego, to je tek početak. Njegova devojčica, zlato od deteta, već brblja francuski kao prava Parižanka. Prosto da je pojedeš. Dobila opasnu anginu, pa je moramo poslati u Dubrovnik. Snaha mi je još uvek tamo s detetom. A Miodrag me sad neprestano goni da ja opet idemo na. Teško mu je, kaže. A kako i ne bi, bez Milanke, s ostalom decom koje idu u školu. Znaš, i snaha mi je bila nešto slabunjava, pa sam ih ja odvela onam. Ja se ne plašim štrapaca. Ali mi opet Olga očekuje za 3 nedelje bebu. Kako nju da ostavim? Ne smem. A i ovaj najstariji, kao dete, bez mene kao uzet. Prosto da izludiš. A govorila sam im, čekajte još s decom, mladi ste. Niti su prilike, niti je Olga stala na snagu. I tako ti ja neprestano letim od jednog do drugog. Kao da se sve zaverilo protiv mene, sve na mene. A ja vučem, vučem, ne znam samo dokle ću.
Gospođa Mileva je skupljala oči i trudila se da ni jednu reč, ni jedan trzaj ne propusti. Gledala je u svoju davnašnju drugaricu, u vazda nestašnu, neostrašljivu Katarinu i čudila se. Ko bi mislio po njenom izgledu ovako da to nije srećna i zadovoljna žena? A eto, iako je još uvek lepa, čini se da je ta seda kosa prema tim živim crnim očima još lepšom čini i ona ima svoje breme. Gospođi Milevi i ne pada na um da upoređuje sebe i svoje stradanje s njenim nevoljama. Ona nju pažljivo sluša, čak prati pokretima lica i usana neprestano titranje Katarininih promenjivih izraza i predisanja. Šteta što je takav jedan život nije lišen svih ljudskih mizerija. Pri pomenu bolesnog deteta u Dubrovniku, gospođi Milevi se navodniše oči, a kada reč pade o skorom porođaju mlade i slabe žene, preko njenih kao vrećice opuštenih obraza, sinu izraz straha i saučešća. Na posletku, ona se maši za ruku uzbuđene drugarice iz mladosti i stište je sestrinski. O, moja Katarina, ne boj se, Bog će biti milostiv prema tebi. Nemoj da gubiš prisustvo duha. Ah, Mileva, nije on mene baš ni malo štedeo. Onaj stariji, Miodrago, već dva puta je operisan na nozi. Pa kako da se smirim i da odanem? Kako? Užasno. O, Katarina, sirota moja Katarina, ja te razumem, ali milostivi Bog će. Gle, ja moram silaziti, a zbogom Mileva, zbogom mala. Šta ćeš, slatka, naše je da sve duplo prepatimo. Zbogom, Katarina, zbogom. Odvrati s puno topline i odanosti, gotovo zahvalno iza toga nuće, gospođa Mileva, pa se okrete kćeri. Krasna duša, uvek je bila puna osjećanja. E, žena je, majka je, ni njoj nije lako. No devojka se odbije od materi i ogorčena ućutka. Idi, idi, molim te, ti kao da ne vidiš sebe, kao da nemaš svoga tereta i svojih grobova. I koliki je taj tvoj rezervoar suza kad ih liješ svuda i gde treba i gde ne treba. 1924.